Ja za 3 dana bez polaganja. Za 5 dana ti polaganje. Pa šta Božo, prosti, ja sam 3 dana bez polaganja. Ja sam to naučio, učito sve sam naučio. Ja sam tam držala 26, 26 sam imala. Ti bi ja sam. Ja sam 3 dana. A ovo drugi, ja čak sve završio. Bravo! 23. januara, 1. februara, polaganje.